Nastavljamo beogradski priči. Na kraju svake godine, obično, dakle, novinari nekako sumiraju utiske šta je bio utisak godine, koja je bila novinarska priča najbolja, šta je bila vest godine. To nekada kažemo jasno, nekada nismo sigurni zapravo jer je bilo puno dobrih priča. Kako je izgledala prethodna godina iz novinarskog ugla Katarine Lazarević, naše drage koleginice? Koliko je bilo dobrih priča, koliko je bilo teških priča i šta su dalje planovi u ovoj godini u koju smo lagano ušli, slušamo u narednim minutima. Katarina, dobrodošla. Hvala ti. Kada bi... Znaš kako kažu, mi pravimo planove, a Bog se smeje. Tako da većinu stvari ne možemo ni da planiramo jer u jednom danu sve može da se promeni. Jest, jest. Kada se osvrneš 2015. godine od 1 do 10, kojom bi ocenom svojom ličnom Pa bila ocenila? je burna na mom profesionalnom planu. Došlo do nekih promena, pa sam ja tako malo se osetila drugačije. Sada sam trenutno u redakciji Ekskluziv na Prvoj televiziji, tako da eto, uživam malo i sa starim novim kolegama, pošto smo mi sad jedna firma Da, i moram nekako je se... kao da si promenio televiziju, a zapravo je to sve nekako isto, ali čudna jedna atmosfera, uglavnom pozitivna, da, Je li ali s veličina pozitivnom. novinara i u tom mogućstvu pravljenja, mogućnosti pravljenja, dakle, i nekih istupanja iz jedne redakcije i ulaska u drugu i, dakle, prilagoditi se, sad je ovo nešto drugačije, mislim, Lever koji si radila ima i sličnu neku konotaciju, ali ne baš toliko Da, pa kao da, ovo ja što sam u ćeš Bulevaru raditi. radila i socijalne teme i lifestyle teme, odnosno životne priče i poznate i sve što se zapravo našlo tog dana na meniju. Ali, pa novinar treba da se prilagođava, da radi na sebi, nekako da bude kameleon. Sad, ako je neko dobar novinar, on će biti dobar i ratni novinar, bit će dobar i izveštač, reporter. Misliš I, da može pa, svako da radi mo, ne sve? može svako, ali teško je. Čovjek sebi treba da postavi izazov. I baš ono što misliš da je lako, to je u našem poslu novinarska patka. Kad misliš da je nešto lako i da možeš lako da odradiš, veruj mi, tu ćeš se prevariti. Da, A da. za ono za što misliš da je nemoguće, na kraju ispadne moguće, tu onda shvatiš koliko je zapravo ovaj posao lep i koliko pruža izazova, a opet je taj adrenalin koji nas vuče non stop, nekako nas i Ne možeš pokreće i da se održava. osloboditi, Jednom kad da. uđeš u ovaj svet, Da. to je. Kao, ba ne mogu Novinarski kažem, virus, da, virus, redakcijski virus, da. inficiraš se i kraj. Koji je neizlečiv, Da. mislim, u većini slučajeva kada si zaista novinar. A dobro, to je ljubav prema Da, poslu. Ajde, da. nazovimo tako. Različite humane priče si radila u okviru emisije čiji si bila deo. Šta je u 2015. za tebe bilo najhumanije kao vest? Pa možda kada smo radili priču o maloj Mili, koja je bila bolesna, imala je moja sindrom, pa se operisala i operacija je uspela i eto tako nekako smo svi malo po malo uticali da to bude kako treba. I ona je sad živa, zdrava, igra se i tako da mi je to, eto tako kada neko ozdravi, Da. kada pomogneš nekome, kada rešiš nekom problem, kada se neko bori godinama, Da. misli da ne postoji rešenje, eto. To je nekako pozitivno. E, misliš da smo uvek bili humani dovoljno, da nismo još uvek postali i dostigli taj nivo humanosti koji je potreban ili pak se sada samo jače i više čuje naša humanost zbog različitih SMS poruka, zbog različitih Mislim medijskih da sad ljudi pojavljivanja? imaju više potrebe da pričaju o tome kako su humani. Zato što čovjek u sebi ima i dobru i lošu stranu. E sad, u onim periodima koji su teški i u vremenima kada smo loši jedni prema drugima, prvenstveno i na poslu i u gradskom prevozu i na ulici, onda imamo potrebu da operemo našu savest. Možda je to to. Ja mislim da smo mi počeli da imamo veću kolektivnu svest da nekom treba pomoći. Danas je sramota ne biti human, ne biti solidaran. Ali prema našim najbližima nekad umemo da budemo vrlo Da, nehumani. da, da. Ljudi koji te poznaju mimo posla znaju da si vrlo otresita i da nemaš baš mnogo dlake na jeziku, što je dobro, da kažeš šta ti se sviđa, šta ti se ne sviđa. Jel se dešava u prevozu, dakle, sa ljudima koje srećeš na ulici, kada eto kažeš, dakle, ovako se ponašam u saobraćaju, jel kažeš ljudima oko sebe, hej, stani, vidi kako se Da, ponašaš u dešava mi se da saobraćaju, isterujem pravdu i to nije dobro. Zato što nekad ne možeš budale reći da je budala, ali nekad ne možeš Nehvata. promeniti svet. Možeš sebe da menjaš tako što ćeš nekom svojom energijom ljude oko sebe da
popraviš. Ali ne možeš ni druge da promeniš. Ne znam ni ja više, borim se svaki dan. Svi se borimo svaki dan. Dešava se u saobraćaju, se ljudi svađaju, nervozni. Svi su jako napeti. To sam primetila, to je simptomatično. Do 31. decembra svi su ludi. I onda 31. da se oni napiju, resetuju, šta se to desi. Uglavnom, i onda ide taj malo mirniji period i negde do polovine januara, onako, svi nešto uživaju, svi su nešto radosni, svi se nešto volimo. E, onda, druga polovina januara su svi nešto zbunjeni i tako, onda iz početka. Da, druga polovina januara su potrošili i pare, pa čekaju. Da, onda su zbunjeni, šta će sad rade kad nemaju novca. Ali dobro. Kaži mi, šta je ono što si poželjala da smeš da podeliš sa nama, da želiš sebi u novoj godini da promeniš? Vola bi da budem mirnija. Mislim, smirujem se ja ovako povremeno, ali vola bi da budem mirnija i mudrija. Jer mi to treba. Danas je to najneophodnije. Danas je najlakše poludati, iznervirati se i tako to. Ali kad si miran i mudar, onda možeš mnogo bolje da sagledaš situaciju i mnogo bolje da odradiš svoj posao. I sama znaš kada recimo odeš na teren pa snimiš prilog, on mora da ide sad, pa ajde na brzaka ga otkucaj, pa onda mora odmah, mora sad. Ne stigneš ni da uživaš u njemu. Nekad se izgubi kreativnost, nekad je to samo to iskustvo koje te natera da to ali kada uživaš i kada u miru i s ljubavlju i u smirenju radiš nešto, onda nekako to ima dalje odjek. A kako uživaš u Beogradu? Koji su delovi Beograda, trenuci Beograda u kojima uživaš? Uspevaš li uopšte da sagledaš lepotu Beograda o kojoj svi slušamo i vidimo je onda kad smo raspoloženi? Toliko brzo živimo da je pitanje da li uopšte je to moguće. Da li je to šetnja? Mislim da je šetnja najbolja stvar. Neka neko ode da prošeta pored reke, kroz šumu. Kupite psa ako već ste lenji da izađete i da prošetate, ako već nemate s kim, pa ćete onda imati obavezu da prošetate, pa će vas možda malo i oraspoložiti. Ili rađajte decu, onda i njih morate da izvedete i s njima morate da se bavite. Ne znam, možda je to nekako najbolji vid da se boriš, a da ne kukaš. Jer ti kad imaš za koga da se boriš, onda ti nekako i nije teško. A kako se boriš sa kukanjima okolo, a puno ih je u novinarstvu? Počela sam da izbegavam ljude koji kukaju. Moram, ne mogu, jer počnem i ja da kukam. I onda kada sedim sa ljudima koji ne kukaju, onda mi oni kažu, onda mene sramota da kukam. Da, a i ti nekako drugačije razmišljaš na druge energije. Da, mislim, nije to sad neko kukanje, šta nama fali? Živi, zdravi, pravi, normalni, ali uvek nekom nešto sad tu. Nije baš, nisu sve ovčice na broj. Božić je veliki hrišćanski praznik i ne kaže se slučajno mir Boži, Hristo se rodi. S druge strane, kako stojimo sa tim opraštanjem? Kako ti vidiš opraštanje danas među nama? Da li dovoljno opraštamo? Da li ima ona čuvena rečenica, oprostio sam, ali nisam zaboravio, onda kao da ništa nisi ni učinio? Treba oprostiti, ja nisam ni zlopamtilo i čak i onima koji su me povredili, ako zatreba pomoć, ja je pružim. Jer upravo u tome prevazilaziš samog sebe, svoju gordost, svoj egoizam. Tako da, kada bismo više opraštali jedni drugima, a manje beležili, kada bismo se manje iz interesa jedni s drugima družili, kada bismo manje brojili ko je koga koliko puta zva, ko je kome koliko puta učinio, onda bismo verovatno bili manje sebični. Ali opet, ne treba ni ja sad analiziram to sad tako. Možda nije tako. Možda sam ja tako... To je tvoj ugao, to je tvoja realnost. Možda sam ja tako videla, ali to svako nek razmisli i nek radi po svojoj savesti, ali nema ništa lepše kada možeš da oprostiš nekom. Bolje živjeti s ljubavlju nego s mržnjom. Da, bar je tebi lakše, ti si čisti. Hajde da ne budu baš tri, hajde da budu dve novinarske priče koje bi volao da uradiš u ovoj godini. Ili bar okosnica, ili bar neka tema. Pa, znaš šta? Ne možeš da znaš šta će da se desi, šta će se izrodi. Meni je novinarska priča kada se snađem, kada je ne planiram. Kada bi ja sad krenula da planiram... Pogotovo kad je dnevni program u pitanju. Da. Ali volela bih da u ovoj godini imam više prostora da napredujem. U smislu da imam više vremena da analiziram sebe i da to koristim na najbolji mogući način. Nekako... Volela bih da mediji malo... Introspekcija pa onda primjena u realnosti. Da, volela bih da mediji malo pruže prostora za neke mirnije vode.
neke lepše sadržaje. Da ne bude svađa na televiziji više, ne mogu to slušati. Da se ne hranimo ove svađe, da bismo rekli da nam je dobro u životu. Zar nije bolje oćutati? Tako da... Da vežbamo, da ućutimo. Da, malo da ućutimo. Pa šta, pa bolje da ćutim, bolje dve lepe žene ovako da sede, da ćute i da svi gledaju nas i da nas komentarišu. Nego da pričamo sad ovo što pričamo. Nego da se sad posvađamo. A da, ne daj baš, nećemo se svađati. Šalim se, naravno. Hvala ti, Katarina, puno. Hvala ti na izdvojenom vremenu, na ovim lepim željama i na ovoj dobroj energiji. Čini mi se da ovaj dan smo nekako posvetili i trudimo se upravo da pratimo to što Božić kaže i da pokušamo da nam svima bude bolje. Svaki dan neka bude kao Božić i neka bude kao praznik. Tako. Pa ajde, da se čestitamo kad god se vidimo. Da, tako je, da čestitamo sebi na dobrom danu. Šta god, samo da smo živi i zdravi. Hvala, puno sreće u daljim pohodima medijskim. Također, mi ćemo da se držimo zajedno, koleginice smo tu. Svakako, hvala ti.